Došli smo da pružimo podršku ovim ljudima u Loznici koji se bore protiv rudnika litijuma koji bi trebalo da postavi katastrofalne posledice ne samo po okolinu Loznice. Mislite da će iko biti zaštićen od ovih štetnih posledica? Neće, zaista je u pitanju jedan ovaj loš projekat i jedna loša ideja koja će investitoru ostaviti profit, a nama građanima će ostaviti da se borimo sa problemima koji će nastati kao posledica zagađenja, sa troškovima lečenja, sa ljudima koji će da obole, sa ekološkim migracijama. Dakle, govorili smo puno o tome, verovatno ste upoznati sa ovim projektom, a ono što se sada dešava ovde u Loznici jeste sada za nekih desetak minuta počeće sednica Skupštine grada Loznica gde je na dnevnom redu između ostalog i promena prostornog plana grada Loznice. Ono što je karakteristično za ovu promenu prostornog plana jeste nešto što smo mogli da vidimo i u drugim gradovima, posebno u Beogradu, a to je jedan način da se planovi višeg ranga, oni planovi koji bi morali da govore o celom strateškom opredeljenju nekog grada ili oblasti usklađuje sa planovima nižeg ranga. Dakle, to je slučaj sada i ovde. U Loznici će doći do toga da se zbog prostornog plana koji je napravljen za projekat Jadar, usklađuje jedan strateški plan. Znači, to je prvo protivzakonito, drugo štetno, zato što stvara urbanistički haos na području ovog grada, a sa treće strane, to je nešto će ostaviti ogromne štetne posledice po zdravlje ljudi, po njihovu budućnost i po njihov život. Došli smo ovde da pružimo podršku ljudima u ovoj borbi za koju smatramo da je opravdana i važna. Ono što vi možete da uradite jeste da podelite ovaj video, da pozovete prijatelje da gledaju, da pozovete prijatelje da isprate rade Dajmo Beograd i u principu da nam pomognete da se glas što više čuje, zato što i ovi ljudi, i ljudi iz Valjeva, i ljudi iz Šapca, i ljudi iz Kruševca i Kragujevca zaslužuju vašu podršku i ja vas molim da to uradite. Podrška za ove ljude. Podržimo ovde građane Loznice, okolnih sela i ovog dela sa gde u borbi protiv rudnika Rio Tinta. Stojimo solidarno s njima i pružamo podršku ovde i na svakom sledećem, svakoj sledećoj prilici. Želimo da kažem da su ove ulice, da su te reke, da su te obale, da su te šume, to drvo, taj život, to je vaše. Mi u Beogradu smo se borili protiv Beograda na vodi, borili smo se protiv otimanja, borili smo se protiv svog kriminala koji su doneli. I imali smo običaj da kažemo da je to naš grad. Ovaj grad pripada vama, ta budućnost koju hoće da vam otmu pripada vama, ne dajte je, borite se! Bravo ljudi za ovo što radite i bravo za borbu koju vidim da ćete voditi. Svaka čast. U nas ćete imati podršku, a vidim da ima ljudi iz Valjeva, iz Šapca, iz drugih gradova širom Srbije. Držite se. Čiji grad? To je našu stranu kompaniju. To se u našem narodu naziva Živine, je došao da pokažu da je protiv ovog projekta. Nemaju pravo da ovaj projekat donesu. Pozivam vas da tu stojimo i da svojim prisustvom ohrabrimo predsednike. Važno je da ne ostanemo u kući, važno je da se uključimo, važno je da podržite one kojima verujete. Za mene je to Ne dajemo Beograd, ali za vi možda imate neku drugu organizaciju iz vašeg kraja koju želite podržite. Važno je da ne budemo sami u ovim situacijama. Znači, nismo sami, ima puno ljudi koji dele naše mišljenje, ali važno je da se to čuje. Važno je da budemo tu kada je neko u nevolji, kada se neko drugi bori, da mi pružimo podršku i da budemo solidarni. Eto, to i vas molim da uradite, pa vidjet ćemo se kasnije, uključit ćemo se još, podelite ovaj video.